Ja bih isto podržao ovo što je gospodin Glišić tražio da se stavi na dnevni red sve u vezi parka Bukovičke banje, znači ta tačka dnevnog reda, i ako može gospodin Švabić da vam obrazloži zašto je daje ostavku na ovu funkciju. Molim vas, ja vodim sednicu, ja ću reći o čemu se radi.